Pozdrav ekipa, evo zadnjih nekoliko dana forsiram na orade. Svi znamo da je spin meni ipak najdraža tehnika, ali zadnjih tjedan dana me baš vuče ribolov oradi. U tjedan dana bio sam 3 puta na moru, nisam se nešto pretjerano nalovio, 2 dana sam imao jako puno akcije. Imao sam jako puno akcije, ali sam imao slabu ješku. Danas sam napokon imao morskog crva, odličnu ješku, ali jednostavno riba nije bila tu, odnosno ja nisam pogodio vrijeme kad je riba u blizini. Kako je to sve skupa izgledalo, pogledajte dalje u videu, nadam se da ćete uživati i to vam je to, Rogi ekipa. Evo je. Da. Jutro ekipa, napokon sam uspio dobaviti crve. Uspio sam dobaviti crve i pol i odmah akcija puno bolje nego na srdelu. Nije ništa ekstra, ali bar sam nešto uspio izvući nakon dosta vremena. Šteta da prekjučer nisam imao crva, mislim da bi prošlo puno bolje. Bilo je puno više akcije nego danas, ali sam imao srdelu i riba ju jednostavno samo skidala. Danas nema toliko akcije, barem za sad, ali evo, 2 ribe su vani, jedan fratar, jedna oradica koja je vraćena, sve ćete vidjeti. Ja nastavljam lovit, pa ako bude još kakvih ulova možda isklepamo kakav video napokon. Rogi.
što smo zadržali danas. Ovo je fratrić, to je to. Ajde, sad ma da. Šibaj nazad. Nazad šibaj. Idemo nazad, dobro grebeš. Evo me. Idemo. Legni dole. Ajde, dole. Dole. Tako. Dobra budi, ne laj bez veze. Dobra budi. Sjedi dole. Opet, a?